Uspešno je jedinstvo počelo odbranu trona. Izabranice Jove Cakovića u prvom meču finalne serije Superlige Srbije savladale su gostujući Tent sa 3-1. Velika je ovo pobeda, naravno, kada se igra finale, bez obzira koji je rezultat. Pobede su velike u finalnoj seriji. Ono što je jako bitno, da ne tražimo mane i da ne tražimo loše stvari, nego da nađemo motiv i da budemo još bolji u narednoj utakmici. Suština priče je da bez ikakvih emocija, a naravno sa dobrom energijom i velikim motivom, se pripremamo za nedelju, za drugu utakmicu koja nas čeka u Obrenovcu. Izgubili smo onaj treći set, tradicionalno posle drugog, ali dobro, mislim da smo tu malo pale, napravili neke greške koje nisu za nas karakteristične. Posle u četvrtom setu smo se podigle, odradili ono što je bilo do nas i završili utakmicu kako treba. Odbojkašice Tenta bolju igru pokazale su samo u trećem setu, kada im je kvalitetniji prijem omogućio raznovrsniji napad, a u tom periodu broj grešaka svele su na minimum. Ipak jedinstvo se vrlo brzo vratilo na pobednički kolosek i do kraja susreta bilo, tako reći, nedodirljivo. Ekipa jedinstva je kaznila našu današnju igru njihovom dosta solidnom igrom. Ne bih rekao da je predstava bila dostojna finala, ali je definitivno utakmica iz koje možemo dosta da naučimo i da već sutra izgledamo bolje. Naredni duel u finalu na programu je u nedelju od 19 časova. Jedinstvo će imati priliku da poveća vođstvo na 2-0 u seriji na terenu na kom su uzele kup. Obrenovčanke će biti pod velikim pritiskom jer će se u slučaju poraza gotovo oprostiti od titule, odnosno bit će veoma teško očekivati da zabeleže 3 pobede zaredom protiv ovakvog rivala.